U dopisu koje je sekretarijat uputio, piše da kulturni centar nije u obavezi da usklađuje sadržinu i izgled svog pečata sa zakonom o pečatu državnih i drugih organa, samim tim ni da tekst ispisuje na jezicima nacionalnih manjina koji su u službenoj upotrebi, kaže direktor kulturnog centra Zrenjanina Goran Marinković. On nije protiv zakona, ali smatra da mora da se ispoštuju mišljenje državnih i pokrajinskih organa koji su iznad njega. Znači, gospodin Trajan je nedavno posle mog postavljanja za VD direktora bio kod mene i pitao da li smo promenili pečat na jezicima nacionalnih manjina. Pitao sam svoju koleginicu zašto to nije urađeno, gde mi je ona rekla isto gde smo imali stanje kao i sada, da se ona obratila pokrajinskom sekretarijatu i da je dobila odgovor da mi to ne moramo da imamo. Ja sam naložio da se taj obnovi zahtev pokrajinskom sekretarijatu, gde smo mi 29.10. prošle godine sekretarijat je poslao mišljenje njihovo, mi smo dobili to 30. i to je zavedeno kod nas 30. u našem delovodniku, gde oni kažu da mi ne moramo da imamo pečat na pisma nacionalnih manjina. Ja sam to Trajanu i dao. Malo je bio ljut, ne znam zbog čega. Znači, sve ono što pokrajinski sekretarijat i zakon kaže, mi ćemo to sprovesti. Ne znam u čemu je problem. Trajan bi trebao da rešava neke probleme. Hvala Bogu, nema ih u našoj okolini. Imamo dosta nacionalnih manjina i to je naše bogatstvo i grada i okoline. Ali čini mi se da je to potpirivanje neke mržnje bez veze. Tako da, mi smo podnijeli zahtjev, moj je stav da ne radimo ono što nije potrebno i što nije zakonom propisano, njegovo mišljenje drugačije, sve što sekretarijat nam pošalje da opet mi ćemo raditi. Zamenik zaštitnika građana svestan je toga da mišljenje pokrajinskog sekretara nije izvor prava, ali upozorava na to da će se na takav stav, kako je rekao, pozivati oni koji se protive poštovanju prava nacionalnih manjina.